Snežana Borjan otvorila je prestižni beauty lounge za koji kaže da je nešto na čemu je dugo i vredno radila. A s obzirom da je njen život izuzetno dinamičan, zanimalo nas je kako su tekle pripreme i koliko je ona učestvovala u čitavom procesu. Pa od prve linije idejnog projekta do pločica, do kompletnog nameštaja, ja sam se bavila time zato što je zaista ovo moj životni projekat i zato što sam se apsolutno puno dala ovome. Pripreme su tekle vrlo naporno jer sam hendlovala, svi vi znate da moj suprug trenutno fizički nismo očekivali da ne bude u Srbiji, nije u Srbiji i da sam morala samo da hendlujem svoje i privatne i porodične obaveze. Mi pored ovog posla imamo još jako puno drugih poslova, ali prosto ovo je bio negde centar mog rada i svega onoga što sam radila u životu da implementiram baš u ovaj premium lounge. Do juče sam ovde boravila do 4 sata ujutru, spavala 3 sata dnevno, zato što, znate kako, kada pravite nešto i želite da to bude najbolje, jako puno stvari se iskomplikuje, a vi kada želite perfekciju, perfekcija, dostići perfekciju je jako, jako teško, zaista. I onda prosto vremena i živaca je bilo potrebno da se to sve sredi, posebno sama žena sa majstorima, znate sve kako to funkcioniše i tako dalje, ali u principu na kraju je sve ispalo baš spektakularno kako sam očekivala. Snežana je otkrila i dalje naučila neke cake oko krećenja i sređivanja s obzirom da je, kako kaže, bila prisutna tokom čitavog procesa. Sve sam radila, naravno, ne mogu sad da vam pričam, ja sam sedala tu 6 sati i krećila, sam se svim bavila, od Luke sam naučila jako puno stvari. Jedino u čemu se nismo slagali apsolutno, to je poslednjih 7 dana pred otvaranje, gde taj koncept je bio potpuno nezavršen i da sam ja rekla da 16.10. je moj rođendan i to je deadline i to je otvaranje definitivno, a ono nije bilo po svemu sudeći moguće, ali smo uspeli i to je moja najveća sreća. Njen suprug, golman Milan Borjan, nije bio u Srbiji neko vreme, a ono što je sve zanimalo je da li će biti na otvaranju novog biznisa svoje prelepe supruge. Moj suprug je noćas stigao iz Japana, on je ovde, večeras ćete ga videti. Nažalost, fizički nije bio prisutan sa mnom prethodnih nekoliko meseci, to je za mene bilo jako stresno i teško jer smo nas dvoje jednom drugom veliki vetar u leđa u svim životnim i teškim situacijama i dobrim, ali u svakom slučaju je jako ponosan. Već od juče od kada je stigao svima priča da ne može da veruje da to je ispalo tako od jednog sive gradnje i jednog sivila kada smo došli da smo uspjeli da napravimo ovaj spektakl. A Snežanu su podržale mnoge poznate dame, među kojima je prva stigla Ana Rajković, supruga golmana Predraga Rajkovića, za koju se Snežana, kada je ugledala, našalila da nema ništa bolje od supruge dva golmana. Pa ona uvek voli da se našali na naš račun, ali to je donekle i da kažem najbolje, s obzirom da kad se šališ na svoj račun, lako prihvataš sve ostalo. Ana nam je priznala i šta je najviše oborilo s nogu kada je Snežanin Beauty Lounge u pitanju. Pa mogu vam reći da lepšu šamponjeru u životu nisam videla. Ušla sam u salon i onako videla sam, putovala sam dosta i rekla sam prelepo, ali onda sam došla do šamponjere i pala u nesvest. S obzirom da je sve, ajde možda i nije lepo da vam otkrivam, ali otkriću vam, onako boje pomoranđe i toliko je savršena i nesvakidašnja da sam zaista šamponjerom oduševljena, prostorom za da kažem pranje kose. Među zvanicama našla se i Katarina Grujić koja nam je priznala zbog čega joj prijaju okupljanja sa ženama fudbalera, od kojih je i ona jedna. Upravo da ti kažem, možda mi je bolji provod kad se okupimo mi žene, da kažeš, fudbalera, nego kada se sa koleginicama, iskreno ti kažem, jer nekako, ja sam navikla, mi kolege stalno izlazimo i stalno nam je uvijek isti provod, ovo malo nekako drugačije i oni baš onako uživaju u muzici. Evo, rekla si da si prehlađena, ipak si došla na ovaj događaj, kako zapravo datira vaše prijateljstvo? Pa naše prijateljstvo počinje od onog trenutka kada sam ja ušla u vezu sa Markom i prvu osobu s kim je Marko upoznao su Boran i Sneža i od tog trenutka nekako, pošto je Boran njegov najbolji prijatelj, nekoga smo ostali nerazdvojni, a i Sneža je stvarno jedna divna žena i jako mi je drago da evo, koliko već 3-4 godine smo stvarno nerazdvojni. I upisali smo jedno drugo kao BFF u telefonu. Kaća Jušal je rekla da se nada da joj drugarica neće naplatiti kozmetičke usluge jer planira sve da isproba.
Pa znaš kako, pošto mi je drugarica dugo godina, verujem da neće hteti da mi naplati, kao što ne bi ni ja nju naplatila da me pozove da pevam kod nje ili nešto, nikada ne bi naplatila, tako da znam da ne bi ni ona meni, ali ću ja naravno kao i uvek častiti njene ramice. Ana Sević bila je također jedna od gošći te nam je otkrila od kada datira poznanstvo sa Snežanom Borjan. Mi smo, što kažu naše gore list, iz Užica smo obe, dugo smo u Beogradu, tako da mi smo tu uvek da podržimo jedne druge i eto mogu reći da imamo jako lep odnos, onako porodič. Ilda Šaulić dugogodišnja je Snežanina prijateljica te također nije propustila da svojim dolaskom podrži njen novi biznis. Pa prosto poznajemo se sticajem raznih okolnosti životnih, tako da zaista onako poznajemo jako dobro i dugo i nekako je logično da sam večeras ovdje. A mi smo ostavili dame da uživaju i isprobavaju sve što Snežin raskošni kutak za žene nudi.